Tokom leta najviše nedostaje zaliha krvi u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine, tako da ćemo vam i ovog jutra uputiti apel da se odazovete njihovom pozivu za davanje krvi. Uživo smo slikom ispred Zavoda, tamo je naša Milana Kadrić. Milana, dobro jutro. Recimo, kojih krvnih grupa najviše nedostaje? Dobro jutro. Dakle, kada je Zavod za transfuziju krvi u Vojvodine u pitanju, nekako uvek, kao što je i Teodora rekla, važan je taj apel jer su sve krvne grupe podjednako važne i njih nikada nema dovoljno. Detaljnije sa mojom sagovornicom Zoricom Bjelić. Dakle, kojih krvnih derivata zapravo, hajde tako da kažemo, nedostaje i ima li nekih krvnih grupa koje su baš u deficitu? Da, ja u ovom momentu moram da kažem da su naše trenutno zalihe stabilne, ali ono što je ispred nas, naravno, kao problem koji se već godinama unazad javlja, da su leti zapravo zalihe krvi smanjene zbog naših velikog broja sugrađana koji su na svojim godišnjim odmorima. Evo sada bi predupredili ovu situaciju. Mislim da od godišnjih odmora ove godine neće biti ništa, da ćemo biti svi ovde na našim zadacima, kako radnim, tako i humanim. I nadam se da će naši Novosađani, a takođe u celoj Vojvodini, dobrovoljno davati krv. Naše mobilne ekipe danas su na terenu u Pančevu, danas su na terenu takođe u Zrenjaninu i u Bečoju. Mobilne ekipe će raditi na terenu do 12 časova. Iskreno se nadamo da će to biti dovoljno da su potrebe za današnje potrebe pacijenata. Ko može da dođe da da krv? Mogu da dođu naravno svi dobrovoljni davaoci krvi koji imaju od 18 do 65 godina i koji su zdravi, za koje se utvrdi nakon lekarskog i laboratorijskog pregleda da mogu da daju krv. Ono što često naši dobrovoljni davaoci pitaju sada u poslednje vreme, kako je ova epidemiološka situacija, da li testiramo naše dobrovoljne davaoce krvi na COVID, ne testiramo. Znači, ne testiramo naše dobrovoljne davaoce krvi na COVID, ali ukoliko bilo kakve smetnje imaju, treba da se obrate u neku od nadležnih ustanova za ovaj problem. Znači, svi dobrovoljni davaoci krvi koji su zdravi, koji nemaju nikakve respiratorne infekcije, su dobrodošli kako u naš Zavod za transfuziju krvi Vojvodine, tako i na same akcije davanja krvi. Pretpostavljam da se vi pridržavate propisanih epidemioloških mera, da li je potrebno da dođe sa maskama, sa rukavicama, šta preporučuje? Potrebno je, naravno, sve što je vlada propisala od epidemioloških mera koje su trenutno na stazi se poštuju, znači od distance, od maske, rukavica, sve to ukoliko naši dobrovoljni davaoci krvi nemaju, mogu dobiti u našoj ustanovi, kako na terenima, tako i u Zavodu za transfuziju krvi. Ukoliko nekada bude veća gužva, zamolimo naše dobrovoljne davaoce krvi da sačekaju ovde ispred zavoda ili u našem dvorištu zavoda, što se oni vrlo rade i urade. Znači, moram da kažem da su izuzetno disciplinovani i odgovorni, onako kako i priliče našim dobrovoljnim davaocima krvi. U kom vremenskom periodu, kada je Novi Sad u pitanju, oni mogu da dolaze i da daju svoju krv? Ovde u Zavodu za transfuziju krvi svaki radni dan od 7 do 14 časova, utorkom radimo produženo od 7 do 18 za sve dobrovoljne davaoce krvi koji ne mogu da stignu zbog svojih radnih obaveza u tom terminu i naravno prvu subotu u mesecu od 8 do 12. Što se tiče akcija, možemo li da najavimo još negde po Vojvodini gde ste planirali? Jeste, kao što sam rekla, danas su naše mobilne ekipe u Bečeju, u Zrenjaninu, Pančevu. Sutra će naša mobilna ekipa biti u Novom Bečeju i u Sivcu. I u petak ćemo raditi u Sremskim Karolcima i u Pančevu ponovo u Gasprovu. Hvala najlepše na ovim informacijama. Dakle, čuli ste, kada je Zavod za transfuziju krvi Vojvodine u pitanju, za sada je situacija što se tiče zaliha krvi stabilna, ali kao što smo i rekli na početku našeg uključenja, krvi nikada dovoljno, tako da to je u krajnjem slučaju i za naš organizam zdravo da dođemo i da damo krv, ali je svakako i humano, naravno u sve propisane epidemiološke mere. Hvala ti, Milana. Da, apel da se da krv i bude human. Krvi, eto, kao što je rekla Milana, nikad dosta, a zaista je lepo kada možete nekom da pomognete i budete humani.